Proporci čekanja. Ma znam, ne možeš čuti to bezuslovno, ogromno što me čas razara, čas čini jedinstveno. Ne, ne upiri prstom u mene, nisam to ja. To veliko, najtenanijim nitima otkano je ka tebi protkano, vezano strunom za moje srce. Pa kad se pokloniš onom ja sam i u fazonu, ona kad prizemno letiš, tad strunu vučeš i boli. O, boli me, znaš, ta razdera ti na krvari. Al gled, al čuj. Ma znam, ne možeš čuti to bezuslovno ogromno što me čas razara, čas čini jedinstveno. Znaj, taj tren što ja znam čini, taj tren što na ramenu ti stoji šapuće i prah u oči baca, taj tren ti ne da da vidiš prazninu u kojoj stojiš. Ne da. Već lažima po noću stvara. Ma znam, ne možeš čuti to bezuslovno, ogromno, što me čas razara, čas čini jedinstveno. Znaj, promisli, neće ti taj tren zahvalan biti, dok grudi udaraš misleći da će toj dušici tvoje lakše biti. Neće. Ma znam, ne možeš čuti to bezuslovno, ogromno, što me čas razara, čas čini jedinstveno. Lakše će biti samo ako se zagledaš u oko moje, koja ti skotraljenom suzom već molitvu kroji. Da se ne kaješ što nisi rekao ono što osjećaš, ono što slutiš, ono što sad ti liči na društveno neprihvatljivo, ono što, jaj, kako bih prisnula, najdraža duša, znaš, ono ogromno, bezuslovno. Znaš, jednostavnije nego što slutiš, čim priznaš sebi, jer da ne vrediš, da nismo slični toliko, čekala te ne bih, da nas ne razori, već jedinstvenima učini to bezuslovno što mir traži. Samo kaži, samo kaži. I ona te sjajna zvezda padalica po svetu traži da saopšti to. O da, istiniti su prizori naših reči osame i čekanja. Znam dobro, uopšte mi se ne čini. I dosta je nečkanja. Nesigurnog leta, bojažljivih lasta, samotnog čekanja. Sve to u osami, pogled u vodu, pričanje, pisanje u samotnim mestima, neka duet postane, još da. Nemoj da čekamo da laste opet odu, već s prvima gnezda da svijemo, za sve muke, te skobe i tuge, znaj, ima, baš ima leka, i znaj, neko te ipak čeka. Hvala.